I dobro jutro, danas je veliki petak i danas farbamo jaja. Htjela sam da vam pokažem, hoću da otvorim ovo što bukvalno stoji danima neotvoreno, čekala sam ovaj dan, da vam pokažem šta sam naručila. Nisam htjela da bude kao i svake godine klasično kao korpice i to, mada vidjet ću, možda ću i korpicu dodati, zavisi koliko jaja bude bilo. Ovo sam uzela mnogo dobra stvar, znači baš mi se sviđa, na profilu izaberi poklon gift shop, da znate, ostavit ćemo u profilu. Imate... ne samo za Uskrs, nego svašta nešto razno, drveno, drveta je napravljeno, tako da vidimo šta smo to mi dobili. Dobro je, sjeko, mama priča! Ovo mi se jako sviđa ovdje, znači inače mogu da stoje unutra i Kinder jaja, ona kao čokoladna, a mogu i ova prava, mi smo ovo uzeli za prava jaja. Ej, šta si deres? Možda ću ove godine uspjeti da napravim ta postelna jaja, pa bi njih nekako ovdje stavila, ili crvena. Ne znam, vidjet ću. Jaoj, kako je lepo, ljudi. Pogledajte ovo. I piše Miljkovići. Kako je lepo. Evo, da vidite. To stoji ovako. Vidite, djeka. Piše Miljkovići i ovdje idu jaje. Ovdje mogu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 jaje, pa dobro. Super. Unutra ne znam šta se nalazi, sad ćemo da vidimo. To je neki surprise, što kažu gift shop. Šta je tu, sjeko? Ćemo zajedno, sjekice, da otvorimo, da vidimo. I za Lanu! I Lana je dobila jaje! Vidi! Jao, što je lepo, pogledajte ovo. Piše Lana. Unutra ne znam što se nalazi, verovatno sam kiši, mislim, Lana ne sme, ali prelepo je, fora je. Ali zato će Mija da pojede, Mija od nedelje sme da jede sve. Kako je lepo! Sjeko, ovo si ti! Wow, ljudi! Pogledajte ovo! Koliko sad kiša! Baš pravi poklon za nekoga ako vam treba. I za Miju je još veći. Pogledajte ovo! Ovo će biti poklon za nedelju. Evo, izaberi poklon za trenutke koji će zauvijek trajati. Hvala na poverenju, poklon izaberi. Evo da vidite, dobili smo i ovo i ovdje imate sajt. I preko sajta može da se naruči, a i na profilu je izaberi poklon gift shop. Ja sam ih našla na Instagramu, iskočili su mi i rekao ovo moram da uzmem. Pogledajte ovo. Sve Kinder što mi je vole. Savršeno. E, a sad jaja. Stavila sam jaja da se kuvaju, ova bela. Da probam ona pastela. Kažem, jedne godine nikad nisam ta pravila, a znam da moraju bela jaja, tako da sam uzela bela zbog toga. Ja mislim da su to ove boje. E, da, ovo sam inače uzela isto ovdje u Maxiju kod nas. Srebrna, pogledaj kako je lepo. To me baš zanima kako će da ispadne. Znači, uzela sam za Miju, u Lidlu sam inače kupovala sve. Jako mi se svidjelo, naravno, znate da je Miji sve vezano za unicorna omiljeno. Mnogo dobro ovo da oblači ona svoje jaje u unicorna sa krilima. Uzela sam kristale za uskršnja jaja, znači ovo vidjet ću kako to izgleda. Vidjet ćemo ove godine planiram baš raznolika jaja da napravim. Magic Gold Glitter, isto nešto... onako da budu kao sjajne i to vidite. Uzela sam ovu travu. Ovo je za korpice. Mislim da ću ipak morati korpice jer ovo će mi biti malo. Ovo klasika, ove obične boje sa i za ovim stikerima, ovo što se ubacuje jaja. To ću vidjeti da ću da radim uopšte jer mi je to klasično. Još ovih unicorna. E da, uzela sam ove glitere za Miju. Plavi, roze, zeleni, da ona može sama da šara svoje jaja. A ove godine će imati slobodu sama svoje jaja da radi što god želi. E, ovo su tečne boje. E, mislim da je ovo su ona koja ja želim, pastelna. Ja se nadam da nisam pogrešila, da su to ta. I ta planiram dosta da uradim. Lagane boje. Tipo ova baby plava, baby roze, žlute i tako dalje. To sam uzela dva komada, tri komada. Uzela sam sa mramornim efektom, fantastičan efekt mermera. Vidjeti kako zgledaju, vidjet ćemo da će to uspjeti. I još jedan unicorn, to je to. Ovo je naš prvi Uskrs s ovom odred oblačicom. Prvo farbanje jaja sa šekaljanom. A? Šta si to radila? Joj, šta si se sva... Izbrucka. A? Dobar dan. Mua!
Bravo, viš kako? Evo da vidite kako Mija farba jaje. To ne može tako. Tako se ne farba jaje. Sad možemo da ga bacimo u kantu. Razumeš? Mora da se pazi polako, da se trlja dole. Ne dižeš gore, nego ga tako dole, samo malo. Ajde. Tako, i polako. Nije dobro, vidiš da obmanješ. Pogledajte moja ruka, bez rukavica kad se dodine, ona može se opere. A možeš i unikorna da staviš. Hoćeš zeleno i unikorna, a crveno sa ti, ajde. Ajde. Kog, izaberi kog hoćeš. Ovo. A ljubavi, pa nije poenta sve da istresiš tu, neće ti biti lepo. Nema potrebe, to se tako ne radi, pokvarit ćeš jaje. Dosta ti je to. Sada ga ubaciš u ovo. U ovo jaje? Da. Tako. Navučeš mu to. Čekaj da skinemo malo to. Previše si stavila, to si tako ne. Previše si stavila. Ajde, ubaci ga u ovo. Tako, i sad će mama da stavi u vodu, vidiš? Šta će da vidiš? Vidi ga, nemoj da diraš vruće. A? Jel dobro? To će da uzmanje. Evo, čeka, mora se ohladi. A sviđa ti se, jel, ako se gruneš? E, tu ne bude. Ništa, nemoj da ga diraš dok se ne ohladi. Sviđa mi. Ti uzela zelenu? Dobro. Evo ga zelenu. E sad, ovo ti je gotovo. Ovo treba da se stavi ovde, može? Sad, šta ćeš s njim da radiš? Zelenu da uzmem, da se stavi ova boja. A šta bi na njega da stavimo? Zelenu boju. Zelenu? Ovo. Evo. Pazi ti ne pukne. Vidim, lepo je. Moje ljubo, moje jaje. Jeste ljubo. Možeš da mi gledaš da pomožeš? Možeš tako što gledaš. Ja neću da mi polomiš jaje. Evo, gotovo ti je ovo. Ja volim posti jaje. Sve roze. Ja nekako mi jaje. Sviđa mi. Samo polako. Ne smije da ti jedno od drugo da pukne. Tako. Polako, nisu moja gotova, mora da se opiše. Ovo bacam. Wow! Teću tu kod tebe. Hoćeš ti da staviš? Da. Ajde, samo polako, važi? Da, ne. Ajde, samo tu jedno pored drugog, sve. Gotovo je, jel da, Mimi? Hoćeš da pokažeš koje si ti jaja bojala? Samo nemoj da dižeš, samo ovako prstom. To. Da znate da su ova jaja od Mije. Ovo je moja čerka Mija, sve sama. Farbala, evo ga i tata. E, ja sam oduševljen. Inače, bio je plan da i ja farbam jaja na tradicionalni način kao što su i prošle godine, ali
Mija i Luna su to odradile perfektno. Što bi ja kvario bilo šta ovdje? Ne su što, to se jede u nedelju. Danas ne jedemo sad kiše, u nedelju jedemo vrati, tamo to je dekoracija za nedelju, okej? Okay? Ne, vrati u korpicu. Ajmo korpica, vrati se. Evo korpicu, da vidite kako izgleda ovo. Ovo mi se najviše sviđa, Miljko, to sam vam pokazala pre nego smo stavili jaja Miljkovići i sa... pastelna jaja, znači mnogo mi se sviđaju, ej! Ej! Tako da, znate, to je naša krajna dekoracija ove godine i ofrobana jaja. I ovdje ćemo dodavimo ovaj klip, završili smo sve, nije malo ljuta, ali nema veze, to je kod nje normalno. Hvala vam. Hvala vam što ste ogledali ovaj klip. Nadam se da vam se svidio. Veliki pozdrav sve vas. Uživajte i lepo provedite Uskrs. Tako uživajte. Je. Ćao, ćao. Ćao.